Uloženo i to kopanje kanala tamo do Soluna i ovamo do i Vladimir Kravčuk. Mi živimo u zemlji koja je u veoma teškoj ekonomskoj i socijalnoj situaciji, tako da ove priče koje mi slušamo iz Demokratske stranke svaki dan i predsjednika Tadića koji obećava med i mleko i koji govori nešto o boljem životu, a veoma su odgovorni zato što danas u Srbiji imamo preko 1.000.000 nezaposlenih i 700.000 gladnih i što 60% zaposlenih u Srbiji ne može sa svojom platom da podmiri svoje osnovne potrebe. Jasno je da će građani kada pogledaju svoje novčanike znaju spremni za izbore, imamo program, imamo ozbiljne ljude koji se time bave. Bojim se da oni koji danas ulaze u kampanju iz vladajuće koalicije bi morali prvo da podnesu račun na šta su uradili. Dakle, to je obaveza onih koji su na vlasti. Ne da govori i komentarišu druge, nego da kažu šta su oni. Jedno su nagrnule silne investicije, ajmo da nerealno ne obećavamo ništa. Koji je došao u Srbiju. Fiat, setimo se i kažemo isto, Evropa, investicije. Pa vidite, imamo na prelazi ko nam govori protiv Borisa Tadića, a bilo je u mom kabinetu pre 3,5-4 godine, da dobije radno mesto u mom kabinetu i tada imamo nešto apsolutno drugačije. Kako imati uopšte poverenje u te ljude? Ja nemam poverenje u te ljude. Ja mislim da je mnogo bolje da imamo ljude koji imaju... Naravno, ja bih volila da svako priča o svom programu. Ja bih jako volila kad bi da je Demokratska stranka za ovih 12 godina zaista i promenila kurs, pa da nas ne bi doveli onda u ovu situaciju, kao što sam rekla da je 440.000 ljudi ostalo bez posla. Dakle, prva stvar, samo dozvolite da ja završim. Zašto tako duboke razlike? Dozvolite da ja završim. Kad ja budem završila, gospodine Đeliću, imate slobodno ponovo odgovoriti. Ja sam vas saslušala, kako ću odgovoriti. Počnemo redom. Počeli ste o vašem kursu. Dakle, ja bih volila da nam objasne zašto je 440.000 ljudi. Priča o stranim investitorima je stvarno odlična, ali znate kako? Tako što se daju subvencije na radno mesto 10.000 evra, a sa druge strane zatvorite 61.000 malih i srednjih preduzeća. Dakle, sopstvene građane unizite i sklonite, znači 61.000 preduzećima, a sa druge strane dajete subvencije te vrste. Kada govorimo o kursu, to apsolutno niste u pravu i nije tačno. Dakle, uvek i sada kažem i tada sam vam rekla jer ste se vi slagali i smatrali da Jugorosgas posrednička kompanija, članovi vašeg, ne samo kabineta, odnosno vaše vlade. Dakle, to je ono o čemu ja govorim. Ajde kratko. Što ste sada rekli, zvanična pozicija vaše stranke. Ukoliko dobijete vlast... Znači, vrlo jasno pitanje, učinit ćemo sve da nemamo posrednika u gasa, učinit ćemo sve, tako je, da nemamo posrednika. Danas imate 2 posrednika, ljudi iz vaše vlade su ukli još jednog posrednika, vi vrlo dobro znate kako se taj posrednik zove. To su vaši koalicijni partneri, RST, ali tako je novi posrednik. Dakle, građani Srbije plaćaju najmanje 20% višu cenu gasa zbog postojanja posrednika. I vi to znate. Dakle, nemojte govoriti... Ide na reviziju međudržavnog sporazuma... Pa vi onda ne znate osnovne stvari. Međudržavni sporazum, ne. Onda ne znate, izvinjavam se. Znači, vi ne znate osnovne stvari. Jedna je priča energetski sporazum sa Rusijom, da imate NIS, gde imate podzemno skladište gasa, je li tako? A druga je priča Jugorosgas i sporazum 56. je potpisan. Vi ste podržavali priču da Srbija izgubi 25% u Jugorosgasu i potpisivali ste... Ne, apsolutno se ne menja. Ja vam govorim, znači nemojte da govorite stvari koje nisu tačne. Kada govorite, onda znajte, bar upoznajte se sa onim što se zove energetski sporazum. To je jedna priča, Jugorosgas ne pripada energetskom sporazumu. Dobro, hvala vam. Jednostavno, od elektronskog poslovne administracije koji još nije zaživeo, preko činjenice da je 6.000 u isto vreme, ali samo sekund. Pošto prvi put ste rekli samo zatvoreno, dobro. Samo da ja završim još nešto. Znači, 440.000 ljudi je ostalo bez posla, a otvorili ste novih radnih mesta 19.000, slagaću 200 ili 300 niva. Znači, 440.000 ljudi je ostalo bez posla, otvorili ste novih 19.000. Znate koja je to razlika? Dakle, zašto su ljudi u Srbiji, znači u prethodne 3 godine za vreme vaše vladavine, 440.000 ljudi je ostalo bez posla? Da ne govorimo gotovo najniže plati u regionu, nije najniža, znači mislim da Bosna ima samo nižu od nas, svi ostali imaju višu. Najvišu inflaciju, najviše trošak, znači 60% niži životni standard u odnosu na zemlje Evropske unije. Dakle, to su zaista zvanični podaci, niko ih nije. Ja hoću da čujem rešenja, ako se slažete... Nikakav problem, ali ne možemo, znači ljudi koji su bili na vlasti, vreme je da podnesu neki valjda izveštaj svima nama. Mene zanimaju vaše rešenje. Tako je, rešenja su sledeća. Potpuno nova ekonomska politika koja se svakako odnosi na, naravno, otvaranje razvojne banke, o tome je Srpska napredna stranka puno pričala, izjednačavanju zaista stranih i domaćih investitora, jednoj stimulativnoj poreskoj politici. Ne možemo mi danas da... Poštovani gosti, je li tako? Pa, evo da vam kažem, očito je da... Znači, sad kažete, mi smo mislili da je neko uradio te projekte. Znači, neke stvari su urađene, ali imaš puno da se uradi. Stvarno nijedna nije napravljena. Primer, EPS je u oktobru mesecu prošle godine po prvi put. Sad misle da je to po prvi put i za vreme one ex-Jugoslavije.
ne uz one koji su nam 12 godina doneli u stvari I tako bedu. ćete vas dvoje nastaviti.